Aleksandre, čestitke za ovaj uspeh na Evropskom prvenstvu. Kakve su reakcije na ovaj doček? Pa baš iznenadili me iskreno, ja jako oduševljen. Hvala vam puno. Koliko je bilo teško osvojiti ovo zlato? 5 pobjeda na ovom prvenstvu, izuzetno teška kategorija. Pa ispalo me, nemam sreću u žrebu, ispalo jako teški protivnik i tako. Bilo mnogo teško i ja jako zadovoljan što sve to smoko izdrže. Možete li da opišete emocije koje su vas prelile kad ste shvatili da ste šampion Evrope? Na koga ste prvo pomislili? Iskreno, proveli jako težak put, da je prelazak za Srbiju i sve to, imao mnogo psihičkih problema, bilo mnogo veliki pritisak sa svih strane. I hvala što sve to izdržali kada je završilась, kada meni podigli ruku, ja sam bil samo srećen što sve to završilo, ja bil na istom puti koji treba da izdržam. Koga biste još pomenuli, kome sve dugujete zahvalnost za ovo zlato? Pa naravno moje ženi, velika svaka čast je za to što ona dovela meni u Srbiju, pokazala me što to tako lepo država i ja samo oduševljen Srbiju. A savez, trener? I savezu, i trenerom, i selektorom, i svim ljudima koji pomogli mi da dobiti ovu zlatnu medalju. Evo, pomenuli ste vašu voljenu osobu sa leve strane, rodili ste se u Sankt Peterburgu, ali vaš novi dom je Kragujevac, ali tako? Da, malo velika promjena za mene, dobro, meni mi je mnogo sviđa. Domaća hrana, šta? Domaća hrana, sve, super. Hvala Bogu. Imao mi ja pitanje, prošla godina je naravno bila vrlo turbulentna, zanima me ko je tebi bio najveća podrška kad si prelazio iz reprezentacije Rusije, reprezentacije Srbije? Naravno, moja porodica, moja žena, porodica žene, moja porodica najveća podrška i hvala si za sve to. Pitao bih Nevenu, ako nema ništa protiv, kako si ti podnela taj period prelaska njegovog iz Rusije u Srbiju i kako je sve to proteklo? Iskreno, bilo je veoma stresno, pogotovo za njega i naravno da i taj stres trpi porodica i moja i njegova. Sada je to zajednička porodica, naravno, ali izuzetno stresno i preveliki pritisci i hvala Bogu sve se završilo kako treba. Uvek sam uz njega. Hvala puno i čestite. Hvala. Aleksandre, imate još prilike da se kvalifikujete na olimpijske igre, ali tako? Šta očekuje? Sad, za mjesec, za 40 dana bude turnir kvalifikacioni za normu. Samo očekujem sad neki papir, što bi sve to rešeno bilo i nadam se što mogu da učestvujem tamo. Moja cilj sad da uzmem normu, tako je. Samo napred, pratimo vas. Samo napred, hvala vam. Hvala. Čestitke na još jednom velikom uspjehu. Prošle godine smo navikli u drvanju da dobijamo medalje iz godine u godinu i to je sport koji nas najčešće raduje. Kako su neke očekivanja od narednog perioda i kako komentarišite ove uspjehe? Izvanredan početak reprezentacije. Sljedeće nam je
pripreme u Danskoj imamo i idemo u te kvalifikacione turnire Baku i Istanbul i tu se nadamo još bar jedno, dvoje, troje revača da ćemo obezbediti plasman za olimpijadu. Olimpijada nam je trenutno prioritet i svi smo usmereni ka tom turniru. Prvo vaše veliko takmičenje, odmah prvo zlato, je li to neki znak? Ja se nadam da će tako da bude i u buduće. Izvanredan početak, nisam mogu ni da sanjam ovakvom početku i hvala dragom Bogu i nadam se da će nas i dalje ovako sreće poslužiti. Koliko možemo sportista očekivati na olimpijadi, neka vaša procena, to je olimpijskim igrama? Mi se nadam bar još jedno tri takmičara da budemo u punom sastavu na šest da ode. Što se tiče grčko-rimskog stila, znate da je Micić već oslobodio u slobodnom, tako da vidjet ćemo šta bude.